Nalazimo se u firmi Agrodukat. Povod za naš dolazak ovde jeste želja, odnosno provera tržišta, kakva je snabdevenost, da li poljoprivredni proizvođači imaju dovoljno svega onog što je potrebno za poljoprivrednu proizvodnju i da vidimo kakva je situacija sa merkantilnom robom. Moja današnja gošća, odnosno ja sam njen gost ovde u njenoj firmi, jeste gospođa Tatjana Todorović. Prvo, hvala što ste nas ugostili kod vas ovde. Dobar dan, Dragane, hvala vama što ste došli i što se interesujete za probleme u poljoprivredi. Nekako naša želja i povod za dolazak jeste provera, odnosno čemu poljoprivredni proizvođači mogu da se nadaju, da li oni mogu poljoprivrednu godinu da zasnuju na pravi način, da li oni imaju svega dovoljno na tržištu. Kakva je situacija? Da li imaju dovoljno semena, odnosno hibrida, određene kulture koju žele da zasnuju sada u predstojećem periodu? Generalno, semena ima dovoljno, ali ne svakog semena. Imali smo problem sa određenim hibridima suncokreta i još uvek imamo. Dakle, dobavljači nemaju traženu količinu određenih hibrida, te je tih vrsta roba ima dovoljno samo za one koji su prvi naručili još u decembru mesecu. Znači, ukupna količina semena jeste dovoljna, ali ne može da se dobije baš sve što se želi, zato što su oni najtraženiji hibridi jednostavno prvi i nestali. Jasno. Kakva je situacija sa kukuruzom? Kukuruza ima dovoljno, mislim da su nešto i smanjene površine u setvi ove godine, tako da semena kukuruza generalno ima dovoljno. Jeste, kako su nam rekli iz poljoprivredne stručne službe, za 30% su poljoprivredni proizvođači manje zasnovali, poučeni prošlogodišnjim iskustvom. Jeste. Kolike su cene, da li su one više u odnosu na prošlu godinu, kakva je situacija? Jesu. Cene semena su 10, 15, pa kod nekih hibrida čak i 20% više, što je nešto što je bilo očekivano s obzirom na inflaciju koju svi primećujemo i osjećamo. Dakle, projektovana inflacija je tu nekde oko 15% i to je procenat otprilike za koji su linearno i poskupili proizvođači semenske robe i uvoznici. Kako se postavljaju ratari? Da li oni, spomenuli ste, neki naručuju ranije, najtraženija roba se proda prva. Tako. Kakva je situacija u odnosu na prethodne godine? Da li oni naručuju ranije ili čekaju posljednji trenutak, znajući da kod vas ili kod drugih prodavaca ima dovoljno robe? Čini mi se da su se poslednjih godina iskristalisale dve grupe proizvođača. Prva grupa čine one koji naručuju blagovremeno, ili da kažem, to je sve ranije i ranije, to je već u decembru mesecu i najčešće oni kupuju i avans. Dakle, to su ljudi koji imaju određenu ušteđevinu, koji žele da dobiju što bolje cene, što bolje robe i oni naručuju vrlo rano. I sa druge strane imamo jednu drugu grupu proizvođača koji čekaju do poslednjeg momenta, koji veruju da svega ima dovoljno i koji praktično kupuju kada krenu traktorom na njivu. Jasno. Situacija na tržištu sa pesticidima, kako je? Pa cene pesticida su takođe uglavnom otišle uz neke sasvim mali broj nekih preparata koji su ostali na istom nivou kao prošle godine, uglavnom su otišli opet 10-15% gore, što kažem je očekivano s obzirom na inflaciju. Fabrike pesticida su tek prošle nedelje izašle sa cenama, pa čak ni sve nisu definisale ni u ovom trenutku sve uslove. Tako da naša nabavka pesticida traje vrlo intenzivno i bukvalno svaki dan imamo određene količine i određenih fabrika koje dolaze u našu firmu. Znači, ubrzano se popunjavamo kada je reč o pesticidima. Svakako, neobičajena je situacija sa mineralnim đubrivima. Šta se dešava na tržištu? Teško je to prokomentarisati, jer mislim da je posledica opštih geopolitičkih dešavanja ili trusnog područja na kome se i mi nalazimo u Evropi. Dakle, mi smo prošle godine imali izraženu nestašicu đubriva zbog ove specijalne operacije u Ukrajini i zaista je bilo teško nabaviti đubriva i nabaviti ih na odloženo, na agrorokove i tako dalje. A onda je tokom ove godine došlo do takvog spuštanja cena koje cene neprestano klize dole i mi bukvalno za svaki dan proveravamo kod dobavljača šta su cene đubriva jer su one svaki dan kao berzanska roba, prosto fluktuiraju na dnevnom nivou. U odnosu na period jesenje, setve, oni su značajno pojeftinili. Drastično, 30% su pojeftinili, sigurno, možda i više. Baš u razgovoru sa poljoprivrednim proizvođačima koji su prihranjivali, oni su rekli da je ovo neobičajna situacija, da se nikada nije desilo, da su oni morali ranije da poruče to đubrivo i da plate po višim cenama u odnosu na taj dan kada su, recimo, prihranjivali. Tako je. Šta se dešava sa merkantilnom robom? To je onako malo specifična situacija na tržištu. Poljoprivredni proizvođači su se
nadali značajno boljim cenama u odnosu na one koje su danas. Da, situacija je jako neobična i ja za 31 godinu nikada nisam doživjela ovakvu sezonu. Cene merkantilnih roba pšenice, kukuruza, suncokreta, soje su drastično pojeftinile u odnosu na cene koje su bile u žetvi. Po pravilu, u momentu skidanja useva su najniže cene, a kada se ti usevi oberu, kada se plati prevoz, kada se smeste u silose, kada se vrše fumigacije, prosto i zbog troškova i zbog vremena, cene su uvek išle gore. Sada imamo jednu upravo obrnutu situaciju, da je soja sa 80 došla na 64 dinara, to je 40% je otklizala cena dole, da je pšenica pala za 30%, juče smo videli da je 27,5 cena pšenice na berzi i kukuruza istovremeno, što takođe je vrlo retko da se cene kukuruza i pšenice poklope, prosto je to neuobičajeno, pšenica je uvek bila skuplja od kukuruza. Tako da imamo jednu situaciju koja je vrlo, vrlo neuobičajena, koja je pogodila sve nas i nas zajedno sa poljoprivrednim proizvođačima. Pšenica je bila do 40 dinara, tu neposredno posle žetve. Zaista smo svi očekivali da ona bude kao suvo zlato, pšenica je uvek hleb, a sada se spustila na čak 27,5. To je strašno. Za one poljoprivrednike koji su ušli u određene investicije, koji su kupovali mehanizaciju, ovo je zaista težak period, ili kako se to popularno kaže, izazovna godina. Zaista je problem projektovati narednu godinu i proizvodnju sa inputima koji su znatno viši, sa cenama koje su znatno pale. Mislim da će biti teška godina i da treba oprezno raditi. Poljoprivredni proizvođači koji su odmah prodali kompletan rod su izgleda najbolje prošli. Tako je, i to je neuobičajeno. Znate, uvek najbolje prođu oni koji sad čačekaju februar, mart za prodaju svoje robe. To je prosto tako normalno. Međutim, ove godine je bilo upravo obrnuto. Čak i mi smo svoju robu ostavili u svom silosu i evo sada su cene pale, trpimo značajan gubitak, ali eto, takva je godina. No ja mislim da se svaki biznis, pa i ovaj, mora posmatrati u nekom periodu od 10 godina. Srećom, imali smo poslednje dve godine koje su bile jako dobre za merkantilu i taj drastičan porast cena merkantilnih roba koji nas je osokolio, koji je malo uneo finansijskog damfa u sve poljoprivrednike, ali evo, sad se bumerang vratio klatno na drugu stranu i sad su cene drastično pale i to moramo da preživimo, šta da radimo. Jasno. Koliki su kapaciteti vaših silosa? 5.500 tona i mi ovde skladištimo ječam, pšenicu i kukuruz. Radimo takođe i otkup suncokreta i soje, ali njih ne skladištimo, usmeravamo ih direktno ka uljarama i sojari. Prema vašem iskustvu u odnosu na prethodne godine, svi mi vrlo dobro znamo da poljoprivredni proizvođači su opterećeni ratama za kredite, da moraju da prodaju u određenom periodu. Kako je stanje bilo ranijih godina, kakva je situacija sada? Da li su više ostavili da čekaju bolju cenu, odnosno na čuvanje, ili... U našem silosu su više ostavili da sačekaju bolju cenu i to je sad zaista problem. Jedan takođe novi problem koji se javio jeste da berze maltene dva meseca nisu uspele ništa da prodaju, znači došlo je do jednog potpunog zastoja u radu berze, pa i sada jedva da imamo nekakav promet. Prosto je došlo do toga da ne možete prodati robu ni po kojoj ceni, sad su cene tako niske da bi izvoznici morali da mogu da rade sa takvim cenama, žalili su se da su cene u okruženju mnogo niže nego naše, de facto sada više nisu, očekujemo da ta prodaja profunkcioniše. Međutim, pitanje je kako će i šta. Mislim da ima dosta i firmi koje su u ovom trenutku solventne, ali nelikvidne. Dakle, ne možete da unovčite robu koju imate na lagerima. Jasne. I to je jedan od novih problema. Znači, ova godina je potpuno za mene sa 31 godinom iskustva jedinstvena u tom smislu. Da na samom kraju pokušamo da sumiramo kompletno sve. Snabdevenost u apotekama je dobra. Jeste. I mi se popunjavamo sa pesticidima u ovom trenutku. Đubriva su tu, čak i GO2, evo popularno novo đubrivo, čak i neki novi proizvodi. Znači, mi uvek vodimo računa da pratimo sva dešavanja na tržištu, da budemo konkurentni sa cenama, da smo dobro snabdeveni, da pokrivamo područje Banata mikrokapilarno. Jasno. Da li postoje neki nagoveštaj na svetskom tržištu? Šta da rade poljoprivredni proizvođači koji su ostavili na čuvanje ili... To niko ne zna. Da li da Bojim prodaju da ja sada ili... Bojim se da ja taj savjet zaista ne umem da dam. Ne znam šta bih rekla, jer kažem i mi smo ostavili deo naše robe da sačekamo. Činjenica je da će se do kraja maja
morati oslobađati prosto silosi, čistiti, raditi fumigacije i tako dalje, da bi se pripremile za novi rod. Ne znam što da kažem, poljoprivrednici prosto... Kako da planiraju proizvodnju? Vrlo teško, nezahvalan savjet u ovim uslovima, kažem, sve to zavisi dosta i od geopolitičkih situacija, od toga da li će i koliko Ukrajina isporučivati robe u narednoj godini, šta možemo tu očekivati. Mislilo se da Ukrajina neće poslati robe, međutim ispostavilo se da su oni izvozili pšenicu u velikoj količini, pa tako da ja zaista ne znam šta će se desiti u 2023. Jasno. Čini mi se da postoji samo jedan savjet koga se ja držim, a to je da svako radi najbolje što može, da poljoprivrednici naprosto prihrane koliko god mogu, da izaberu dobre hibride, da ulože svoj rad, da se potrude da što više rodi na njihovim njivama, jer je to jedini garant da se onda nečemu mogu nadati. Ako loše rodi, ako se loše obradi, ako se uzmu loši hibridi koji daju manji rod, nemaju potencijal, onda zaista je teško nešto očekivati. Mislim da kao i u svakom poslu, svako od nas treba da da svoj maksimum. I onda, ako tako i uradimo, onda možemo se nadati najboljem što možemo u datim okolnostima koje opet ne zavise od nas. I mislim da je to najbolji savjet. Slažem se. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Hvala i vam. Hvala vam.